Ceo jedan život i duže od toga stao je u period iščekivanja da se ponovi ono što je 1930. godine delovalo kao naučna fantastika. Od Montevidea do Moskve samo još jednom je naša reprezentacija pobedila Brazil, ali je samo Urugvaj uradila ono što današnja Srbija želi i mora, da eliminiše Brazilce sa svetskog prvenstva i zauzme mesto slavnog rivala na putovanju ka Zlatnom globusu. Zato su večerašnjih 90 minuta samo trenutak u večnosti, u kojoj će se jednog dana ispredati priče kakve su današnje o slavnom Moši i Tirketu. U nastavku čućemo kakva su očekivanja naših sugrađana kada je u pitanju večerašnji meč na svetskom prvenstvu između fudbalskih reprezentacija Srbije i Brazila. Pa ishod će biti, ja mislim, nerešeno, otprilike po mojoj proceni, prema prethodnoj utakmici i sastavu. Ako postavi isti sastav, ja mislim da će biti malo tu polemike, što ono kažu, i trebalo bi da bude nerešeno po mojoj ovako nekoj proceni sad. Da li ste zadovoljni igrama u prethodne dve utakmice naše reprezentacije? U prethodnoj drugoj sam bio zadovoljan sa igrom, međutim, eto, desio se slučaj, na kraju su dali gol koji nije, mislim, zaslužila ekipa švajcarska da da taj gol, jer smo se u prvom poluvremenu nosili prilično dobro, posle smo ustali, a to je najveći problem kod nas, kad damo gol, mi se opustimo i malo se kao ohladimo i ne napadamo tada. Dve dame, da vidimo koliko prate fudbal. Šta mislite večeras utakmica protiv Brazila? Naravno, stvar Srbija. Pa pobedit ćemo, normalno. Jeste ispratili prethodne utakmice naše reprezentacije? Jesmo, jesmo. I kakav je utisak? Odlično je bilo. Prva utakmica odlična, a druga onako. Obe su bile odlične, samo u drugoj su nas onako, sudija i svi su rotili protiv nas. Pa pratim redovno, to me jako zanima. Ja mislim da bi trebali da prođemo večeras. Očekivanja, pesimista sam realno. Znači, ja u fudbal sam davno digao ruke, ne verujem, Bog. Baš teško da ćemo da dobijemo. Da li je to zbog toga kako smo odigrali prethodne dve utakmice, naročito protiv Švajcarske? Protiv Švajcarske, znači naravno. Drugo poluvremeno je, ne znam, kao bez volje, bez ničega. Nisam bio zadovoljan uopšte. Tako da nešto večeras preterano nisam optimista, ni malo, realno. Večeras je utakmica protiv Brazila. Šta mislite, da li možemo do pobjede? Pa, teško, ali trebao bi da pobedim. Ali nisam neki prognozer, da kažem, ali trebao da pobedimo Brazila, prođemo među 16. Vredni momci. Da. Kako vam se dopala igra u prethodne dve utakmice? Prva je bila dobra, druga onako jedno poluvreme dobro, a drugo je bilo slabo. Sudije, vidio si kako je brih zeznuo, ne znam si šta da kažem. Skloni smo kao nacija da kritikujemo, uglavnom je to najlakše. Ali sa druge strane moramo da budemo zadovoljni činjenicom da smo samo jedna od 32 nacije od preko 200 na svetu koja je deo fudbalske elite u možda najvažnijem sportskom događaju na svetu posle olimpijskih igara. Mi drugu Srbiju nemamo, navijaćemo za nju, a na momcima u crvenim dresovima je da se bore, a kakav će epilog na kraju biti zavisi od mnogo faktora. Možda se i ponovi taj Montevideo. I na kraju nemoguće je izbeći legendarnu repliku iz filma Nebeska udica. Znaš kako se postaje šampion. Kada je najteže, izađeš na teren i pobediš. Napred Srbija!